neko nešto kaže, prvo ide iz bubne opne, onda ide, kroz kojke, onda ide u kanal i onda bubne opna, ova, udara ovako i pošao je puža, onda od puža ide kod voska. Na opnu kada je probušena, onda malo ovde, onda može da se ošteti uvo i više ne čuješ, ali ako imaš aparat za uši, onda možeš da ga staviš ovde okolo ušiju i onda, posle kada si prošao sve godine škole i fakulteta, onda možeš to da skineš i onda isto dobro čuješ kao kad si bio mali prije nego što ti se oštetilo. Čekalicu za uši, onda ne smeš ovako i mnogo da guraš, jer će onda stići ovde i onda isto ne možeš da čuješ. Onda počinje od školjke, pa onda ide u kanal, pa udara vodna opna, pa onda dolazi do školjke, pa onda prolazi ovde.